samo mene. Ona ima samo mene. Znam. Ja sam joj sve u životu. Jesi. Naravno, ona ima samo mene. Ona ima samo mene. Znam. Ja sam joj sve u životu. Jesi. Voli zato. I volite najviše na svijetu. Videla si sama. Ja sam čist primer deteta koje uđe u reality, bije se, optužuju je za sve. U prošlom realitiju imala jednu aferu, sad s tobom priznala da bi seksualac. Ovo su naviknute. Nisu! Ti shvataš, to je poenta što moji roditelji mene gledaju kao nešto drugo. Oni ni... Koji roditelj može da navikne da mu je dete bilo šta? Ali je to na roditelju da li će da podrži ili ne? Milice, rekli su da zbog mojih neću više da se... da svađam, da dovodim sebe u neku situaciju, jer moji vole kad se družim sa starijima. Ja, evo, meni je lakše da ne komuniciram s vama nego bilo šta onako. Eto.